Ajde, vratimo se. Oba dvojica? Niš veliko jabuku. Sad će to opet uvati. Ja se vraćam, evo. Sad će više, sad će 4 opet. Jel te slaju ili šta? No nemam pojma. Gledaj. Kako su znali da sam to znao? A sad ću ti jedan... Jer jabuke udarate. Gle bre, četvorica no... Uvatio sam ga koje jabuke udarate. Snimaš? Naravno, ako ti Gle bre, četvorica. Ne tamo, ne u nog. Gledaj, sad se vraća. Retardiran si ispao za to. Nemaš više, gotovo si tu bio. Gledaj koji jabuke udarate. Ali tako. Bravo, pokupiš taj jajka. Beži od ovog. Znači, uvatio se vi kako jedu jabuke i udaraju te, veruj mi. Meni polušušća najveća sredstva za mene. Sad ću biš njega. Gledaj kako leti, brate. I autodiskrekt. Opa, konjik. Kavaši. Uvaći na delu. Evo ga, pa svi čitari, brate, svi si ubijao. Pi pošun. Upio sam. Bravo, Pavle. Gledaj. Si ga snimio? Jel, ti si. Snimio pera. Beži, kupi pošun. Čitar si. Neće, tu bio pa. A ne, ja bežim, ali čitari. Idu na YouTube. Pa spati se nekako, brate. Pa bežim, brate, vidiš. Ja, nema moram ga